Oni su razgledali lokacije i normalno sa nama u razgovoru da vide da li je to moguće ili nemoguće. Sve je to moguće što su oni razgledali i mi što smo im ponudili i tako dalje. Znači, to je jedan razgovor, da kažem, nezvaničan toliko, a oni će sad da kontaktiraju kod sebe u firmi i na kraju će doći sa određenim predlogom da vidimo koji bi to od tih lokacija, a ima ih negde 5 ili 6, oni želeli da imaju i da krenu u izgradnju. Kada će to oni da urade, to sad sve zavisi od njih, ne zavisi više od nas. A nadam se da ćemo imati mogućnosti da razgovaramo dalje. Oni traže otprilike oko hektar zemlje ukupno, to nije mala lokacija, znači ima raznih mesta, zatim da li je to opštinsko, da li je to privatno, da li je to za otkup, da li nije za otkup, moguće li je kupiti, da li neko prodaje ili ne prodaje, tako da. Znači sve su to pitanje ostalo otvoreno, pa ćemo vidjeti dalje.